Žene me često pitaju čime skidam šminku. Ovo što ću vam sada pokazati je nešto što iz iskustva svog ličnog tvrdim da je jako dobro. Pre 20-ak godina, da ima tome 20 godina, jedna profesorka, divna ženica, profesorka Latinskog, mi je dala ovaj savjet i od tada ja skidam šminku sa očiju isključivo uljem za bebe. Dakle, ono bebi ulje bilo koje nađete u apotekama i prodavnicama je odlično. Sunđerčić. A može čak i običan tufer, ali je bitno da se nakvase vodom. Sunđerčić ja koristim jer je bolji. Možete godinu dana isti da koristite, samo ga posle sapunom perete. Evo kako radim to. Tvrdim da ne postoji bolje rešenje za skidanje šminke oko očiju, a isto tako, budući da imam 40 godina, nema mnogo bora, to znači da deluje i to. Dakle, ulje, zamislit ćemo da smo u kupatilu, na prst i trljamo oko. Maskara, sve ono što imamo, eyelineri, će jako dobro da se skine. Bitno je samo da dobro ovako istrljamo, ali šta je tu važno? Što ja na ovaj način uopšte ne vučem kožu, kao što bi radila sa nekom kremom ili losionom za skidanje šminke, kada znate, rastežete, e, ja ovako ništa ne rastežem kožu oko očiju, jer lagano prelazim preko ulja, je, svi znate, vrlo masno. I nakon toga, kada dobro, evo, pogledajte kako to izgleda, razmažem, samo uzmete ovaj sunđerčić i lagano pređete, nema baš ništa. Sve sam skinula. Ono što je jako dobro jeste što zaista ne rastežete tu, ne razvlačite kožu. Prevažno, zbog, kao što sam rekla, bora. E sada, sljedeća stvar. Ovo mi je rekla jedna kozmetičarka. Rekla je da sve one naše flašice malene za skidanje šminke, losioni i sve ostalo je u suštini vrlo slično, ako ne isto, kao i sva ova sredstva druga za čišćenje beba. Nađete bilo koji preparat za pranje, za kupanje dece. Oni blaži preparati koji sigurno nisu loši, dakle zdravi su za našu kožu. I kada se umivate, to neka bude vaš sapun za umivanje i za skidanje šminke. Dakle, bilo koji od tih sapuna nanesite na lice, naravno pre toga ga. I skinut ćete sigurno sve, ne isušuje kožu. Neću sada da trljam celo lice, ali jasno vam je o čemu se radi. I svu šminku skine, a čak i kada nemate šminku, možete time da umijete lice uveče pred spavanje i ništa vam drugo potrebno nije. Ukoliko smatrate da biste volili, eto, da očistite još nekim losionom dodatnim, vaš losion neka bude opet voda za čišćenje beba. Bilo koja, naći ćete je u prodavnicama, možda i ne znate da postoji, postoji. Voda za čišćenje beba, dakle, nju možete, eto, malo na tufer i samo lagano možete, evo, da skinete tim losionom, odnosno vodom za čišćenje beba, sve sa svog lica što je još preostalo. Vrlo važno je da na ovaj način ne razvlačimo kožu, ponavljam, najbitnije za lice da ga ne razvlačite stalno onim silnim tuferima, losionima i sličnim. I nadam se da onda za 20 godina nećete imati također mnogo bora poput mene. Kad budete 40, možda i 60, vidimo se i tada, što da ne. I evo, zamislit ćemo da sam skinula šminku i sa drugog oka. I vreme je za spavanje. Gde sam započela, tu ću i završiti. Ali ide mi, dragi. Neću valjda sama u krevet. I, dragi, komenzi bite. A da, nema smisla. Dođi, dođi. Odmah, opusti se, neće ti ništa. Vidimo se. To je uđeno, je li?